Ja mislim pre svega mora da bude dobar tekst. Drugo, moraju da se nađu glumci, što ja kažem, ljudi koji dobro funkcionišu. Znači, meni je uspeh uvek kad pogledam podelu. Znači, ja ne gledam ni kada je reditelj, pisac naravno, podrazumio se, dobar tekst je povod za igru. Znači, ja uvek gledam ko je u podeli i odmah znam da li će to da uspe ili neće, ja to tako gledam. Mislim, pošto ja sam već penzioner od ove godine, tako da sam do 45 godina u pozorištu, ali to mi je radni staž stvarno. Imam i više, ali to nisam pisala. Tako da, uspeh ove predstave je pre svega ljubav između Olge, Miloša i mene. Prijateljstvo naravno se gradilo godinama, iako smo svo troje iz Narodnog pozorišta i igrali smo i tamo zajedno. I onda, tako, potrafilo se. Niko nije gledao kao kad smo to radili. Ja sam prvo zvala Olgu, pošto je to pisao Cilina Imarević, koji je moj muž. I onda sam ja zvala prvo Olgu, pa Olga kaže, znaš šta, zove Miloša i odmah ga rezerviš. I onda sam ja zvala Miloša, rezervisali i čak u jednom intervju, ja ne znam šta je meni, uvek tako volim da lupim i ostanem živa, ja sam rekla da smo mi ista generacija, Miloš je mlađi od mene, ja mislim 15 godina, ako ne i više. I eto, to je uspeh predstave. Eto, to i svake druge predstave, to znači dobri ljudi, dobri glumci i jedno poštovanje i ljubav. Eto. Ne znam gde ćemo dalje, ali znam da je 25. maja igramo u Parizu, to znam. Da 24. putujemo, sad smo bili u Norveškoj, došli smo pre 5 dana možda, evo pa sad u Pirot. Niste mi postavili pitanje da li sam prvi put u Pirotu, nisam. Pre 10 godina, ja mislim da ima 10, ako nema više, igrala sam Noć generala Vuka Draškovića, to igru, ako se sećate, dobro, vi ste svi mladi, ovo neko se ni ne seća. Eto, tako da nisam prvi put ovde u Pirotu i ja se uvek radujem kad dođem. U Srbiji bolje reaguje, moram da priznam. Iako mi tamo da igramo, igramo isto za naš narod koji živi u dijaspori. Ali nisu zato što, kako da vam objasnim, mi imamo specifičan humor kao nacija, koji naravno ne gubi se time što se ode u dijasporu, ali valjda tamo se malo prevaspitaju pa postanu kulturni od nas, pa imaju lakše reakcije. Ali ja ne bi ništa dala za ovaj naš humor srpski, ništa na svetu, jer to ja mislim da nas održava u svemu, što god da nam se desi.